ne mogu da se ne obradujem 100. javnom nastupu ovde u Abu Dhabiju na festivalu kulturnog nasađa. Ovde je 15 zemalja sveta, istu dinamiku imaju svi učesnici. Naravno da srećan sam, zadovoljan sam što posle 100. nastupa zaista smo spremni i orni, s obzirom da ima još 3 dana igranja, sigurno će biti da još 11 nastupa, tako da otprilike bit će 111 javnih nastupa ovde u Abu Dhabi. Kad saberemo i ono što smo imali do polaska, to je 60 javnih nastupa bilo, od toga 2 u Nemačkoj i 2 u Turskoj, i taj broj se kreće, 56 javnih nastupa u zemlji Srbiji i sve ostalo je van zemlje. Zaista to ogroman broj nastupa i zaista nešto što sa čime ćemo se dugo godina ponositi. Nešto što je, kao da kažem, kako da kažem, nešto što je rekord i nešto što to će, po čemu će ova generacija ostati upamćena. No, šta je tu je, idemo dalje. Ovde zaista smo stavili dubok trag, ovde 15 zemalja sveta, svi žele sa nama saradnju, svi žele sa nama druženje, i ono što je posebno, neće nas iznenaditi to kada odemo kući, da nas da stignu novi pozivi, nova iskušenja. Spremni smo, orni za svaku pohvalu ekipa koja je došla ovde, koja nosi program, sve ono što sam osmislio kroz ceo programski sadržaj, koji je bio raznolik, koji je iz dana u dan nosio nove elemente izvođačkog programskog dela, i sa čime smo skrenuli pažnju i sa čime ne samo organizator, nego i svi ostali učesnici bili izuzetno zadovoljni. Ja čestitam svakom ponaosob na istrajnosti, na jednoj borbi, na jednoj upornosti, na jednoj fizičkom, ogromnom fizičkom naprezanju. No, zdravi smo, orni smo, ovde smo kao jedna prava porodica i zaista dugo ću se sećati ove generacije i dugo ćemo pričati o njoj, s obzirom da je ona neko ko se zove rekord u izvođačkom programskom sadržaju. Šta da kažem, mi ćemo kalendarsku novu godinu dočekati u putu. Putujemo 31. Tako je to organizator hteo. Naravno, nismo se ništa bunili. Želeli su da nam produže. Želeli su da ovde čekamo novu godinu. Međutim, zaista naše obaveze su take da moramo ići kući. Ide nam Božić, radujemo se Božiću, sikiramo se za našu braću u Crnoj Gori, i to su stalno neka iskušenja, neke muke. Ako nije u Crnoj Gori, onda su to neki drugi lokaliteti, no Bog je veliki, verujemo u jedinog Isusa našeg, da će nam pomoći i da ćemo istrajati u svim tim nevoljama. Ovde smo mi dragi gosti i sutra smo gosti ambasade Jordana, tako žele, tako hoće i žele da nas ugoste. Specijalno su nas zvali, bili smo naravno i u obilazak našoj ambasadi. Naš ambasador je bukvalno svakoga dana sa nama ovde, ako nije fizički, on redovno se čujemo. Tako da je, kažem, da smo vrlo, vrlo, vrlo poštovani i naravno zaslužujemo svu pažnju od strane domaćina, a mi to uzvraćamo na onakav dostojan način, da precizno, što se tiče i odgovornosti programske i van programske, uz punu disciplinu, uz punu ozbiljnost, krunišemo i vrlo dostojno predstavljamo našu dragu Srbiju. Živeli i ubrzo se vidimo.